Deca Deci je akcija prikupljanja školskog pribora koju su prošle godine pokrenuli u Vojki, a s obzirom na to da je odziv bio dobar, odlučili su da je organizuju i ove godine. Polazak u školu je važan događaj i treba ga ulepšati svoj deci, smatraju u mesnoj zajednici. Deca se raduju tom 1. septembru, imamo i oni koji se manje raduju i ne mogu sebi da priušte neke osnovne stvari, pa smo mi tu koliko možemo da im pomognemo. Bio je fin odaziv prošle godine, tako da smo ove godine opet ponovili tu akciju i nadam se da ćemo u narednim godinama praktikovati to. Svi koji žele da doniraju školski pribor mogu ga doneti u ponedeljak 29. avgusta u Dom kulture, gde će ih dočekati organizatori ispred mesne zajednice. Priključile su nam se i neke firme i sama fizička lica, znači školski pribor, što nov, što polovan, školske torbe, očuvane, da kogod šta ima može da donese i pomogne. Sve prikupljeno će biti odneto u osnovnu školu Milan Hadžić, gde će učitelji i nastavnici podeliti onima kojima je potrebno, kao što je to bilo i prošle godine. Ovo je još jedan primer dobre saradnje ustanova i institucija u cilju pomoći socijalno ugroženim porodicama i podrška obrazovanju.